Jedan od najvrelijih dana u ovoj godini polako se završava. Temperature su i dalje veoma visoke. U Kuršumliji je trenutno i dalje 38 stepeni. U Nišu, Valjevu, Ćupri i Sremskoj Mitrovici samo stepen manje. Iz vrelog Beograda, u kome je prema poslednjim merenjima oko 35 stepeni, mnogi su spas potražili na kupalištima ili daleko od asfalta. A s obzirom da je ovog vikenda i najveća turistička smena u ovoj godini, našeg reportera Darka Jeftića, koji se nalazi na naplatnoj rampi Bubanj Potok pored Beograda, pitamo da li ima gužve na graničnim prelazima i putevima. Barem kada je naplatna rampa Bubanj Potok u pitanju, gužvi nema. Kao što vidite, kolone automobila se kreću najviše od 5-10 automobila i saobraćaj teče normalno. Ono što je još isto bitno da se kaže je da nema ni gužvi na prilazu Bubanj Potoku iz pravca Beograda, obzirom da se taj deo autoputa na nekim deonicama popravlja i da je saobraćaj izmešten praktično u jednu stranu autoputa i obavlja se u oba pravca. Dakle, sve je prohodno i nema gužve. Studio. A Darko, pored hroničnih bolesnika, danas je svakako bilo najteže onima koji rade na otvorenom, ali ništa lakše nije bilo ni onima koji putuju po ovakvom vremenu. Jeste, upravo oni koji putuju možda najviše podležu ovim temperaturnim velikim razlikama, ali na graničnim prelazima nema nekih većih zadržavanja, sem jutros koje su bile malo veće gužve. Uglavnom se čeka od 30 do 60 minuta, a najveća gužva je na izlazu iz Srbije na graničnom prelazu Horgoš, gde se čeka i do 4 sata. Jutros je najveća gužva ipak bila na graničnom prelazu Gostun na izlazu ka Crnoj Gori, gde se čekalo do 2 sata, ali veći gužvi, kažem, nema ni na izlazu ka Hrvatskoj, ni na izlazu ka Bugarskoj, a ni na izlazu ka Preševu na administrativnoj granici je ovih dana bilo gužvi, ali sada tamo saobraćaj teče normalno i čeka se samo na klasičan pregled. Ipak mnogi koji putuju, kao što vidite ovde na autoputu, se i zadržavaju u našoj zemlji, a opširnije o tome vidjet ćete u prilogu koleginice Mile Manojlović. Železnička stanica na izgled pusta, ali putnika je danas više nego inače. Neki putuju zato što moraju, a neki iz zabave. Najveći je broj mladih iz inostranstva koji su se uputili u Guču. Idemo na sabor Tubača u Guču. Sa Novog Zelanda smo. Nismo ranije bile, ne znamo šta da očekujemo, nadamo se provodu i nešto drugačijoj muzici. Došao sam na evropski šampionat u debatovanju, a posle ću putovati malo po zemlji. Idemo u Budvu na more, mi smo iz Belorusije, inače putujemo autobusom, ali tamo na stanici nema gde da se sedne dok čekamo, pa smo došli ovde jer ima klupa. Peroni su uglavnom u hladu, a evo šta kažu putnici o vožnji vozom. Da znate da ja nisam dugo putovala vozom, evo sad prvi put nema autobus, isto čekam preko idem vozom, prijatnije mi je u vozu. Če da krene na vreme? E pa sad ne znam. Užas, toplo, ništa nije ni sređeno, ništa. Vozovi su užas, kasne vozovi, tako. Pa je bar jeftinije nego autobus? Pa jest jeftinije, to dosta jeftinije. Vremenski uslovi nisu pogodni za putovanje i još manje su za rad, i to na otvorenom. Ipak, radnici Beogradskog vodovoda i kanalizacije svaki dan su na terenu, bez obzira da li je napolju minus 20 ili plus 40. Pa ovo je redovno investiciono održavanje mreže, koje se radi znači svaki dan, sem kad ima hitne intervencije, on se radi to. Teško se radi, ali navikli smo na to, malo se rasklađujemo, pravimo češće pauze, dosta hladni napitaka i to je to. Voda je mnogima bila jedini spas od vrućine, pa su tako bazeni i kupališta i ovog vikenda bili puni, a peškiri nagurani jedan do drugog. Kući je jedino klima ovde, i voda, i malo pirka, vetar, super je. Uglavnom plivam, tako ronim, ništa posebno. Bio sam na moru, a sad sam prvi put došao ove godine na bazen. Vidjet ću kako će biti. Delimično osveženje stiže tek u sredu, kada bi maksimalna temperatura trebalo da bude niža za nekoliko stepeni, a do tada izlazak napolje preporučuje se samo u ranim jutarnjim i večernjim satima.